Od Ivane Trbojević, predsjednice udruženja HISPAS, saznali smo više o radionici koja je nedavno održana, kao i o studiji koja je realizovana u Srbiji. Radionica je održana 16. maja i mi smo počastvovani zato što su ljudi iz internacionalnih organizacija misle da mi imamo tu snagu da organizujemo u Beogradu, iako se ona uglavnom održava u zemljama Evropske unije. Tako da je to jedan benefit za naše udruženje, da smo bili počastvovani da ugostimo preko 30 različitih zemalja ovde u Beogradu i da imamo teme o spina bifida i hidrocefalusu. Jedna od tema naše, kao i misije udruženja, jeste bila i tema fortifikacije belog brašna. To je mera, preventivna mera za spinu bifidu i hidrocefalu, za sve buduće majke. Imali smo sastanak 17. maja u Privrednoj komori, gde je bilo 30 ljudi iz različitih oblasti, Ministarstva zdravlja, mlinarskih industrija, naši eminentni profesori iz oblasti medicine, tako da je bio konstruktivan sastanak. Ono što mi hoćemo u stvari da postignemo da to bude jedna mandatorna mera, znači da se obogaćuje brašno, kako bi ta prevencija bila dostupna svima, i ženi u gradu i ženi u nekoj ruralnoj sredini. Naime, pre 10 godina smo radili jednu projekciju koliki benefit može da bude po državu ukoliko ona napravi meru obogaćivanja brašna. Za ovih 10 godina po toj računici je izgubljeno oko 412 miliona dolara. Znači, godišnje se izgubi 96 miliona dolara što se to ne uvede u brašnu kao mera prevencije. Kada se zna da je procenat spina bifida i hidrocefalusa u čitave Evropi se ne smanjuje, to je negde oko 4.500 trudnoća godišnje koje su sa tim defektom, nažalost, se dese. Tako da postoje velike podsticaje nas kao udruženja da istrajemo u ove meri. Ako je fortifikovano brašno, u toj meri će biti svima dostupno. Kada imate druge vidove prevencije, one uključuju planiranu trudnoću koja se baš dešava u našoj zemlji u nekom visokom stepenu. Za ljude koji već imaju dete sa spina bifidom, uključuje mogućnost da preveniraju u sledeću trudnoću, a za sve trudnice i žene koje se vide kao budući roditelji, za nekih 75% smanjuje mogućnost pojave ovih defekata.